Bila je to numera Ne znaš ti ne znaš, Bojan Grujić. Mi nastavljamo sa našim gostima. Sa nama je glumac, pisac i često kažu za njega da je on borac za prave vrednosti. Koliko su zaboravljene te vrednosti i u glumi, koliko i u svakodnevnom životu, on će nam reći. Mikica Petronijević sa nama u Grand magazinu. Dobar dan, dobrodošao. Dobrodošao i vama. Evo, nekako kada govorimo, moram i da povežem ono po čemu je sad još uvek aktuelno i bit će, verujem, nekoliko godina, to je Brka i Stojanka, skeč koji se emituje na TV Prva. I kada pričamo o tome, odakle se crpi ta inspiracija za sve te epizode? Pa ne znam, verovatno negde iz dubokog iskustva koje čovjek taloži u sebi kroz život i posmatrajući ljude. Eto, meni je posebno drago da smo na pravom tragu, da je publika od prvog skeča zavolela Stojanku i Brku. Brka se pojavljuje naknadno, pošto Stojanka je već bila kao lik. I zavoleli su nas u tandemu i mene to raduje. I trudimo se da tražimo inspiraciju u svakodnevnom životu, ono što nas okružuje, ono što znamo da bi ljudima bilo interesantno i eto, nadamo se da ćemo trajati. Da, morat ću se nadovezati na to što realno jeste sad najaktuelnije. Imao sam priliku da posmatram par vaših snimanja i čini mi se, bez obzira na neki dogovoreni scenarij u kome učestvujete, jeli, oboje, da tu ima dosta improvizacije, situacijonih stvari koje prosto se nešto desi i vi to ubacite u scenarijo. Da li to tako funkcioniše i koliko se razumete? Treba realno i, da kažem, dobrog poznavanja i privatno da bi to moglo sve da funkcioniše, žargonski rečeno, na keca. Pa da, mislim, ja i Jovana dolazimo iz istog grada i baš je zanimljiva situacija. Prezivamo se isto, a nismo ni rod, nismo ni u braku za sada. Čak smo se šalili i za horoskop znak. Ja sam Vaga Jarac, ona je Jarac Vaga, ali se znamo dosta i radili smo i jedno vreme nismo radili dugo zajedno, ali postoji ta hemija, verovatno kao između vas dvoje, kada ne treba puno da se govori, a situacija je da je skeč ta forma koja dozvoljava improvizaciju, a pošto mi ujedno i mi pišemo tekst, tako da je to sve naše, onda u trenutku ti dođe nešto da se dopuni taj deo teksta i onda to ide lagano i to kad je spontano i prirodno, verovatno i proizvodi tu hemiju da publika oseti tu energiju prirodnosti, jer neki ljudi pametni od mene kažu da je gluma u suštini prirodna stvar i onda kada taj stepen ima u glumi da je to okej. Da, najteže je zapravo, to kažu često, sada mi ti odgovori je li istina ili ne, da onog trenutka kada se vidi da se glumi, da to onda nije dobra gluma. Pa jeste, mi uživamo u tim situacijama, do nekada smo ušli u likove, ja sam ovog mog Brku Tiosava proizveo iz jednog mog drugog lika, doduše u drugoj je formi, Brka je malo urbaniji, a Tiosav je u nekoj prvoj varijanti čovek koji živi na selu, pričat ćemo o tome, to je iz monodrame Tezga kao život u podnaslovu Sve na prodaju. I onda tu crpim inspiraciju iz tog lika i eto, kažu ljudi da je dobro. Da, ja moram da se nadovežem kada sam gledao neke komentare vezane, naravno nećemo sve vreme govoriti o tome, ali ovo će biti poslednje pitanje o tom skeču. Video sam nešto što bi meni, da to radim, bila najveća pohvala kada kažu prirodnošću dok radi, Brka podsjeća na pokojnog Pavla Vujsića. Meni je to recimo bilo nešto što je da sam glumac, jeli, najveći mogući kompliment. Da li negde sebe doživljavaš u tom smislu kao drugačijeg i vrednog, jer ti niko nikad nije rekao glumi da glumi, kako često čujemo za većinu dakle, glumaca novije generacije, da je to nekako isforsirano, nekako usiljeno. Pa evo, sasina, mislim, baš me raduje taj komplement, je divna stvar, pogotovo što se ponovio nekoliko puta. Evo, moje prvo pojavljivanje na malim ekranima je bilo u Selo Gori, Baba se češlja, gde je na poslednjoj klapi Radoš Bajić me najavio, pored nekih zvučnih imena, kao 4.5. sa replikom pozdravite našeg kolegu, budućeg Pavla Vujsića. Znači da, eto, to je daleko toga da se poredimo, ali za Pavla su govorili da ima tu mikroglumu u očima, licem, tu prirodnost koju posjeduje. Nije imao akademiju, što je slučaj i sa mnom. Ja nemam glumačku akademiju, ali ceo život se samo bavim glumom i od glume živim. Ja volim u šali da kažem preživljavam, ali to na meni se ne primećuje da je tako baš kritično.
I to je to. Zaista je privilegija da završimo sa skečom, donesti radost ljudima u domove, pogotovo u današnje vremeno kada smo svi malo u kanalu, da se izrazim žargonski, onda treba ljude motivisati da ih vratiš u normalu i da dođu u neku poziciju da uživaju, da prestanu da misle na te probleme svakodnevnice. I onda ako to uspemo u tih 5 minuta da ih nasmejamo, da zaboravimo na probleme, ja sam istinski srećan i mislim da je to prava stvar. Često sam pronašla borac za umetnost. Šta je za tebe umetnost? Pa baš sam jučer gledao jedan intervju sa jednim našim eminentnim glumcem, Mikijem Manojlovićem, gde je on rekao da je kultura. Novinar ga je konstantno pitao samo za pozorište filma. On je rekao kultura je sve oko nas. I zaista jeste. Kultura življenja, kultura ponašanja u odnosima, kultura života. I ja volim da kažem da je umetnost svaki zanat koji čovjek doživljava kao duboko svoj i voli da ga radi, da pekar kada mesi hleb, on toga može da napravi umetnost tako uživa u tome. Stolar, ili bilo koja druga stvar. Znači, suština je za mene u životu raditi posao koji voliš i onda to nije posao, nego privilegija. Nego umetnost, ja? Jedna vrsta umetnosti. Da se sada vratimo na tu slučajno, namerno izrečenu repliku živeti i preživljavati. Činjenica je da, nažalost, velika većina glumaca ne može da živi na nivou na kome bi trebalo da žive umetnici. Koliko i kako se, ajde da narodski kažem, ti snalaziš i pozorište i sve ono što radiš na televiziji, dakle, koliko možeš sebi da daš oduška slobodnog vremena, a da sa druge strane možeš da sebi priuštiš sve ono što su normalne stvari? Pa ja bih bio srećan da svi možemo da živimo svog posla i onda bi definitivno imalo novca više za kulturu, a kad je ekonomska situacija teška, onda mala sredstva se odvajaju za kulturu. Opet kažem, to je neka svakodnevnica gde čovjek preživljava, bori se, ali tako neki trenuci kada se dobiju pohvale u ličnom kontaktu posle predstave, neki dugi aplauz, kada vidiš ozarena lica, kada vidiš zadovoljna lica posle pozorišne predstave ili nečega drugog, to ispunjava čoveka i taman kad potrošiš neku energiju, da ti novu snagu, da kreneš dalje i ne razmišljaš puno o tim negativnim stvarima u životu i mislim da to je jedino rešenje, samo vera, ljubav, nada pobeđuju i tu smo da ostavimo neki trag u životu. Ja volim to da kažem, da eto, da se zna da je nekad neko bio živ i da je i neku misiju koju nam je neka energija i sila dala da odradimo. Ništa Jovana sanja, samo vera i nada. Rekao sam ljubav, nisam joj pratio. I ljubav i vera i nada, nisam čuo ni Jovana ni Sanja. On samo čuje što želi da čuje. Koliko se promenila pozorišna publika? Pa ja nešto ne mogu da cenim ja da li se promenila. Ono što ja radim, mislim da publika reaguje jako dobro. Eto, pomenuo sam tu monodramu koja je satirična komedija. Ono što bih istakao, recimo, da volim da radim, da kroz humor govorim o bitnim temama. Znači, u toj monodrami glavni junak je Tiosav Obrenović u izmišljenom selo Hajduci podno planine Rudnik, koji je sam u selu, svi su otišli, on je ostao. I ne želi da prodaje dedovinu, ima tezgu na Kalenić pijaci koju je morao da proda i onda te stice okolnosti život ga lomi, a on se odupire i na kraju sam đavo ga poseti da ga motiviše da proda dušu, pošto u jednom trenutku proda sve i onda kaže, eto, sve sam prodao, još moju bezvrednu dušu kad bi neko hteo da kupi, onda se glas iz ofa javi kada ja ću da je kupi. I on ga nisam mislio stvarno i tako da otkrivam detalje, ali je suština ta u borbi kroz život da se borimo i da kroz tu, eto malo sam otišao daleko, kroz humor govorimo o bitnim temama. Znači, ljudi se smeju na svaku repliku, ali svaka replika ima težinu. Znači, šta je smešno u tome što je on sam, neoženjen, bez perspektive, ali način na koji ja to govorim, ljudima je dopadljivo, oni se smeju, ali ostaje ta druga lopta, kad se završi monodrama, da razmišlja o tome da nam je selo pusto, da ova akcija, da nas ima više, ja izuzetno podržavam i to će biti jedna tema od skeča narednih koji ćemo se baviti na Stojanka. Tačnije, ja odmah idem na četvorke, pošto me stimulišu ta novčana sredstva, neću da... Potpuno logično, da ti kažem, potpuno logično. I tako, druga... Ali dobro, koliko mi svi tezgarimo u životu? Mislim, žargonski ili metaforično? Pa taj naslov, i meni se jako dobro tezga kao životu pod naslovu sve na prodaju. Znači, to je onako...
simbolično da li je sve na prodaju. Nažalost, izgleda da sve ima svoju cenu. Bilo bi bolje da nije tako. I ta tezga, znači simbolično na pozorišnu tezgu ili na bilo koju vrstu tezge. Tako da, jako sam ponosan na taj tekst da publika reaguje jako lepo i tu ima, recimo, segment, pošto on je stalno u nekom crnilu, stalno problema i onda, kaže, planira da se obesi. Ali ajde, dok se nisam obesio, da odem kod doktora, on je školan čovjek, da mi objasni da li ima nade i perspektive za mene. I onda kada ode kod doktora, doktor mu kaže, kada si ti posljednji put nasmeo ti o sebi? On kaže, ne znam, doktore, čemu da se smeje. I onda mu doktor objasni, da ne otkrivam detalje monodrame, da je terapija 3 minuta smeha i 1 zagrljaj dnevno. I onda se on smeje sa doktorom i doktor ga na kraju zagrli. I ja duboko verujem u to, da nam nedostaje što više smeha i to iskrene komunikacije u zagrljaju, u razmini energije je između nas samih i da samo kad sami pročistimo sebe i očistimo prostor i sijamo nekom energijom, svima će biti bolje. A ja da očekujem da ti, Igor, unesete radost u moj život, a ja da pri tome se opirem, to malo teže ide, očigledno. Da, kada ćemo gledati ponovo tu monodramu u Beogradu, ili ima neki datum? Pa ja mislim da bi trebalo da igram u aprilu. Trenutno igram po Srbiji, za vikend idem u opštinu Kanjižu, u jedno selo Velebit, gdje ću raditi sa decom drugu moju monodramu kad je Nušić bio mali i na nju sam jako ponosan. To je projekat Žive lektire, namenjen deci od 1. do 4. i od 5. do 8. po motivima Hajduka i autobiografije Branislava Nušića. Isto jako edukativno i tu nam je cilj da kroz forum, zabavu, igru motivišemo decu da čitaju lektire i da uživaju u pozorištu. Da, nadamo se da ćete vratiti lektiri koja nije na tač, s obzirom da je sve otišlo u tom smeru. Sanja je negde u najavi pomenula očuvanje pravih vrednosti danas, kada je realno na tač sve, kada većina stvari ima neku etiketu i cenu. Gde ti lično očuvaš neki, ajde da kažem, svoj mali svet, neke vrednosti koje nisu ni za tezgu, ni za glumu, ni za... nemaju cenu? Pa malo teško pitanje za posle podne, kišno. Šta da radimo, kiša nas natrala na ozbiljne teme. To je drugi deo koji imam, isto na koji sam jako ponosan, recimo roman Ostrvo spasa, koji je u početku bio predložak za film, scenario i izrastao je roman i sada čekamo neke lepše dane i nadam se da će biti film. U tom romanu govorim o zaista pravim vrednostima i ono što mislim da su prave vrednosti. Na prvom mestu je svakako porodica. Reč je o mladom čoveku koji u Londonu završava trubu, savremen urban, ali ništa ne zna o svojim korenima i onda, što bi mladi rekli, ima neke flashbackove i ima snove koji su istorijski desili i koji su autentični, a on ništa ne zna o njima. I onda kreće njegovo putovanje u pradedinu kuću gde nikad nije bio kao klinac, nalazi pisma koje je on pisao iz Prvog svjetskog rata sa Krfa i tako njegovo putovanje kreće i na kraju se vraća pravim vrednostima, uspemo da ga oženimo, da dobije porodicu, da se vrati korenima i tako. Ajde, pričat ćemo još o toj knjizi, a sada ćemo da gledamo, je li tako? Da se nasmejemo malo, da presečemo. Da, ajde. Presečemo moje teško pitanje. Zdravo, Rado, ja sam, aha, Stojanka. Ej, sad treba da dođe kod mene. Pa kako ko? Pa brka, tio sam, pričala sam ti kad smo išli na audiciju za Zvezde Granda u Beogradu, upoznala ga u autobusu. Aha, šta kako izgleda, pa ima 2 metra čovek. E, ima šake ko lopate čoveče, majke mi. Aha, a zube bele ko da maže svaki dan onim Colgate whiteningom. Jes, majke mi. Jel vidiš ti kako Rado to bok sastavi? E, on mene kad pipne, ja sva zatreperi, majke mi, šta ti je sudbina? Sad treba... Evo ga, kuca, moram da prekinem. Aj, zdravo. Ko je? Otvori mi svoja vrata. Ko je? Ja sam čovek koji kuca. Uđi slobodno, vidi da li dišem. Gde si, Stojanka, lutko? Zdravo, tio Save. Kako si? Kako si mi ko ikona si, lepa. E, hvala ti baš. I šta radiš? Nego pričaš, šta ima novo? Slušaj, Stojanka, ja ovih godina živ bio nisam. Ni živ, ni mrtv. Od kako sam pao, ovih godinu dana ko 10 godina. I sad sam rekao sebe, tio Save, ima da uspeš sad i da prođeš, inače će se obesimo prvo krivo drvo na sve Terazija. Ma znam šta mi pričaš, pa i mene kad nisu primili u Zvezde Granda prošli put, ja sam bila godinu dana na mostu, ovoliko mi falilo
da ripim. Nemo priča. Majke mi. Slušaj, onaj žiri što može upropasti čoveka ko niko. Znam, to ne može niko. Mene onaj što je pobedio na Eurosongu, urniso me. Onaj što je pobedio na Eurosongu. Marija Šerifović. E, taj. Bilo mi došlo da uzem jedan ražan oplovak, pa da uleti među onaj žiri, pa samo sve pole... Pa skažem, šta ti to treba ti osebe? Ti si pametan čovek, a vidim i oni imaju njihovi problema. Nije ni njima lako. Ma jeste, ali znaju oni mnogo da pričaju. Znaš šta meni ona Viki kaže? Kaže, skraćujete akcente, morate da ih produžite, nepravilno pričate. Zamisli, ona mi kaže to. Sačuvaj, ova mi rekla da imam krive noge, ova mi rekla da imam male sise. Ti Josave, šta fali mojim sisama? Vala Stojanka, ništa. Ništa i ja kažem isto. Da ti kažem, ja sam radio, na sebe nisam dan gubio. Šta si radio? Prodao sam suprasnu krmaču da bi angažao nastavnika muzičkog na medu koje pevao sam na tri svadbe, dva vašara i styling malo vidiš. Kad volki seljaci postali gospode u Beogradu, pa što ne bi mogu i ti osam. Ej, pa ti si radni pevač, što kaže ona JK. Jeste, nego mi pričaj koje si pesme odabrala da pevaš. Ja sam ove godine odabrala super pesmu, od one lepotice naše, one carice narodne muzike, Snežane Đurišić. Eto, pa hajde vidim. Hoćeš da pogledaš? Hoću. Imam i koreografiju. Sve u kompletu. Kao zadnju suzu oku čuvam te, umorna duša moja, al ne dam da potone. Moj dobri anđele, moj dobri anđele, lepi moj. Stojanka, ti pravo u srce gađaš, be. Pravo u srce. Imaš ono u tebe, što bi rekli... X faktor. Eto, imaš X noge, X oči, pa ti prolaziš skroz. A šta si ti pripremio ove godine? Ja sam pripremio jaje. Rekao mi nastavnik muzičko da uvek pre pevanja... Popiješ jaje. Popijem jedno jajce, domaće, organsko. A koju pesmu? Slušaj. Mali je ovo grad, u njemu sve se zna. Čujem kako muževe nižeš, mesto bisera. Ti, Josave, svaka ti čast. Ej, kako imaš taj šoder u glasu? To mi je što sam ko mali preležao tuberkulozu tri put, pa mi brozugla pluća i sad ta man kako treba. Odlično ti je to, majke mi. Nego šta ćemo da radimo ako prođemo? Moramo marketing da imamo, razumiješ? I zato imam rešenje. Ja hoću samo ako ti hoćeš. Šta? Pa da se udaš za mene. Ti joj sve kako da se udam za tebe, čovjek? Ma nemoj stvarno, nako bre, ko be jagi, razumeš, ti se udaš za mene. Pa ti ja kupim kuću, kupim ti kola. I vi to ona. I vi to ti kupim. E onda ti izvršiš nasilje nada mnom, razumeš? Pa se tužimo, pa se razvodimo, a sve vreme novine pišu, nama samo pišu, narod čita i mi bidemo popularni deluks. Hoćemo ti joj sad. Hoćemo, a mogli smo i sad. Šta da radimo, da pevamo? Ma jok, nego da ti izvršiš nasilje. Nada mnom. Šta da radim, da te roknem pesnicom? Ma jok bre, ljubi me. Pa dobro, čekaj. Ovo O, slovo O je nekako bilo, nismo videli taj završetak scene, ali dobro, verujemo na reč da je to sve proteklo kako valja. Meni se zaista sviđa što nisam ovu gledao, ovo je negde s početka, ali tako. Prva. Na jako duhovit način obrađujete kompleksne sociološke fenomene. I to se kroz nekih par duhovitih replika zaista osjeća i činjenica da mnogi, jeli, seljaci postanuše gospodu u Beogradu. Pa ima tu nekih lepih rečenica da se nadoveže na malo, pošto sam govorio. Znači da kroz humor se bavimo nekim jako bitnim temama za sve nas i da onda to je malo prijemčivije narodu. Niko ne voli kad mu se istina saspe u lice, ali kada malo na drugu, treću loptu to dođe, onda je mnogo lekovitije. Koliko je to zapravo jedan zahtevan posao, prosto da napišete nešto, da nikoga ne uvredite, a da opet kažete suštinu? Pa mislim, zaista nam nije namera da bilo koga uvredimo. Namera nam je ona prvobitno da nasmeju ljude, da ih zabavimo i da usput, ako uspemo da dotaknemo neke ozbiljne teme, da porazmisle o tome, onda smo uspeli u svemu tome. Je li bilo neki koji su se uvredili, pronašli, pozivali ili tih iskustava niste imali? Ne, niko nas nije nazvao. U početku smo mi sami, baš smo onako brinuli do koje mere, da dok nismo malo ispipali puls, međutim sada... Ne razmišljam o tome, zato što u sebi nemamo zlu nameru i onda očekujem da se to prepozna i da
ne bi trebalo da dođe do toga. Sada kada su u pitanju komedije, često to i prosto volim da pitam glumce, ja kao gledalac, ponekad mi smeta kada u takvim skečevima ili u pozorišnim predstavama tog tipa ima dosta psovki kojima možda mesto nije tu. U redu je psovka kada ima poentu i nije to ništa toliko strašno, ali kako je tvoje mišljenje o tome? Pa mislim, to je bilo jedno vreme trend u našim filmovima da ne može bez psovki. Meni je jako drago da mi ovde bukvalno i nemamo. Možda se provuče jedna, dve, ali eto, to si jako lepo primetila i baš sam ponosan na to da smo uspeli da dočaramo tu neku vrstu našeg humora, a da ne postoji psovka. I da ljudi uživaju. Mi ako se desi, ako je tu mesto, okej. Okay, da, pa ima momenta, naravno. Ali prosto nekada, iskreno, u nekim pozorišnim predstavama, baš mi onako pomalo... Psovka postoje suština. Da, to se kaže prenaglašeno nešto. Prenaglašeno, mi se trudimo da toga nema. Ako se i desi, onda je sigurno na svom mestu u nekom prirodnom. Naš jezik obilo je tom vrstom govora, tako da... Ali je lepo što ga nema. Što ga nema u velikoj meri. Jasno, polako ćemo i polako da sumiramo utiske razgovora. Na šta si najponosniji, ajde da kažem, generalno u dosadašnjem životu, a na šta u karijeri? Neki komentar koji ti je onako možda dao krila kada si shvatio da si nekim svojim radom uticao na nečiji život, na bolje? Pa definitivno ti osmesi i aplauzi. Znači, radost dece kad igram tu dečiju predstavu, njihovu pažnju koju je u današnjem vremenu jako teško kopirati. Recimo, ponosan sam da sam igrao monodramu za decu u Gračanici pre 400 i nešto dece u fiskulturnoj sali sam. Znači, to je radost videti tu toliku decu ispred sebe. Sad zamisli 400 dece, koliko je to dece, i držati im pažnju da slušaju predstavu 35 do 40 minuta. Uspeo sam u tome. Sve ove projekte koje trenutno radim, neke serije gde sam igrao, nailazim na pohvale kolega, na pozitivne reakcije publike. Eto, ovaj skeč koji radim ovde. Nadamo se da ćemo uspeti i da ga unapredimo sa još nekim rediteljskim stvarima u montaži, da bude još bolji za neku narodnu sezonu, ako Bog da. Jer ima i kakvih indicija prosto da postane možda predstava? Pa nikako da stignemo da se bavimo tome. Ima indicija i naš gospodin Saša Popović je izrazio želju da napravimo predstavu i daći nam punu podršku u tome. Radimo lagano na tekstu, da ga spakujemo u neku pozorišnu formu. Jer nam u startu, kada smo počeli da radimo skeč, hteli smo da taj nivo humora malo bude na jednoj lestvici iznad, evo, kao što si pomenuo, da nema psovki. Sad nam ovdje je drugi zadatak pred nama, da ga stavimo u neku dramatušku formu, drugačije od skeča, a da budemo lično zadovoljni sa tim pred čime ćemo izaći pred publiku. I onda ćemo, kada mi budemo zadovoljni sa tim, izaći, nadam se da će naići na pozitivnu reakciju publike. Gledali smo te i u seriji Nemanjići. Koliko se razlikuje, samo to moram da pitam, koliko se razlikuje, možda očigledno je da se razlikuje rad na seriji, filmu, pozorištu, ali koja je to osnovna razlika tebi kao glumcu? Pa mislim, nema razlike. Kad uživaš u poslu koji voliš, razlika je možda u energiji ljudi koji su tu, koji okružuju. Nekad je to lagano, nekad ima nekih problema u tehničkom smislu i u energetskom smislu, ali u principu sve se svodi na to. Kada obožavaš posao koji voliš, koji radiš, a ja ga obožavam i ne doživljam ga kao posao, ne doživljam ga kao teško, ništa mi nije teško, i da se ponovi 10 puta ili iz drugog puta ili iz prvog puta, i ta neka kolektivna radost da uradimo dobru stvar je nešto što nosi. Šta da dodamo, osim da ti poželimo, naravno, pre svega da se uskoro nađe i na sceni, na pozorištu, dakle, ovaj skeč sa Stojankom, naravno, i na privatnom planu da... I da ovaj roman, meni se mnogo dopada ta ideja da zaživi kao film. Eto, da čuknemo drvo, neki bitni ljudi čitaju koji su u mogućnosti da producentski to iznesu. Ja se nadam da će im se dopasti, kao što je zaista roman išao na isto pozitivan odjek kod publike, gde ja nisam očekivao, nisam razmišljao da će biti roman, nego scenarijo za film, i onda, eto, sad treba da se štampa drugo izdanje, prvi tiraž je otišao, tako da isto, to je jedna lepa stvar. Pišem čak i drugi roman, lagano, koji se zove Remek delo. Uživam u tome, bez nekih ozbiljnih pretenzija da budem pisac, nego jednostavno me to ispunjava, i pošto je
naišlo na pozitivnu reakciju za druge strane, zašto stati? Zašto stati. Yes. Hvala ti najlepše što si izdvojio vreme i došao kod nas u magazin. Svakako pratimo šta god radiš ti, pa i Jovana Petronijević ili ti Stojanka. Družimo se ovde zajedno. Sa velikim zadovoljstvom. Hvala na pozivu. Ja bih da se izvinim Igoru što sam došao sam, bez da. Stojanke. Malo teško mu je palo. Neko oprosti, pa ćemo to ispraviti nekom drugom priliku. Ja sam mislio da primenimo taj savet da Stojanka zagrli mene, a ti da zagrliš Sanju. Jer to je on samo ogrljenje. Pa, ne, rekli smo. Terapija, evo, smeh je tu. Slušaj, Mikice, ti možda imaš ulogu, ali ovo je njegova životna uloga. Ti povremeno izlaziš iz uloge. Imali smo 3 minuta smeha, dakle, do odjavne špice, meni Sanja dugo je zagrljaj, pa vi kako hoćete. Eto da predložimo našim dragim gledalcima da nastave u tom ritmu. Neka se zagrle sa one strane ekrana, mi ćemo sa ove i samo osmeh na lice. Nemojte da se završi na zagrljajima, moramo malo i da se našalimo i da opet uputimo ozbiljnu poruku. Ne samo na zagrljajima, ljudi, pravite decu. To je suština. Tako.